Ako su vam u detinjstvu neprestano govorili nemoj da plačeš, šta izigravaš, šta dramiš, tada ste podsvesno naučili kada izražava moje emocije to nije dobro, to nije prihvaćeno. I u odraslom životu ćete se ponašati tačno tako, sputavat ćete svoje emocije, a time u stvari blokirate važnu funkciju vašeg organizma, a to je da se oslobodi emocija koje su preteške da se čuvaju unutra. Ispričat ću vam na primjeru kako to funkcioniše. Baka je umrla kada sam imala 13 godina. Pozvali su me telefonom, baka je umrla, ja sam bila sama kod kuće i ja sam otišla u svoju sobu, bacila se na krevet i krenula da ridam i da plačem pola sata. To je bila prirodna reakcija mog tela. Kao deca mi samo pratimo intuitivno prirodne potrebe našeg tela. Kada sam to završila, sišla sam ispred zgrade, odnosno kada suza više nije bilo, sišla sam ispred zgrade i drugari su me zagrlili, videli su da sam tužna i svi su me grupno zagrlili. To je prirodan način prolaska kroz taj ciklus, prolaska kroz tu emociju. Znači, puštanja da telo izrazi tu emociju i onda uteha. A da sam ja istu tu situaciju imala u odraslom životu i kao odrasla osoba sputavam svoje emocije, ovako bi to izgledalo. Ja bi možda malo plakala, bi onda sebe sputala, ajde, nemoj da plačeš, nemoj da budeš tužna. I ta emocija bi bila zaglavljena, emocija tuge i gubitka bi bila zaglavljena unutar mene. Kada bi sledeći put kada bi osetila neki gubitak neke osobe u svom životu, ne samo što bi prošla kroz, osetila gubitak te nove osobe, nego bi sada moje telo tu nakačilo i ovu neisprocesiranu emociju gubitka bake, jer bi moje telo reklo, jao, evo je prilika da i ovo da izbacimo. I u tom sledećem momentu bi ja, u toj sledećoj situaciji bi ja, znači, proživljavala dupli gubitak, i taj novi i taj neisprocesirani stari. Dakle, čisto znate šta vam se dešava ako kroz to prolazite. Pustite sebe da izrazite svoje emocije, plačite, izrazite tugu. To je prirodno.